Dobili ste tkaše sve. Uvađi luka malo, brate, ja sam ponad dve šagarete. Gde vidiš ti luk? Ne može jagice nositi, ne može jagice. Bojke, ako može i tebe, ako ponesi dva džaka, brate. Evo, ima sve noževa, ima, brate. Da. Evo su i noževi i ovo. Pa ja kući izražem popere. Kako izražeš popere?